Drage kandidátkyne, posle vyšečasovnog i mukotrpnog žiri ranja, žiri odlučio da za pevačicu izabere Milu Zorić. Čujete li kako kučići laju u daljini koleginice Mila? Joj, laju. A čujete li kako petlovi pevaju koleginice Mila? Pevaju. Pevaju. Pevaju, onda opet. Prestan. Jes je. Onda opet pevaju, onda opet prestan. A šta će? A zašto petlovi pevaju uzoru, kolega Cane? Je li postoji razlog? Ne znam, koleginice Mila, ali od kako ste vi došli u naš orkestar, mnogo volim da slušam kučiće u noći i petlove u daljini, jer mislim na vas u noći. E, nemojte tako, kolega Cane. Nije to baš tako oko što se priča i prepostavlja. Ne, molim vas, ako je vaša ruka drugom obećata, ja ću oma da reteriram. A ne, nisam to htela da kažem. Nego? A vi mi se ovako, i ko kolega, i ko čovek, dopadate. Jes. Svoj. Oj, znate šta, ja sam prsten Vrnoverenici u kraljevo oma. Nemojte, molim vas, nemojte. Što? Pa nemojte, nije zgodno. Koleginice Mila, ja sad samo jedno mislim. A o čemu? Mislim o kućici, a okolo baštica puna cveća. Vi ovako zalivate cveće i pevate mu. Cveće mnogo vole da mu se peva, koleginice. Nisam znala. Mnogo vole, vole. Vi tako zalivate cveće, ja se razgaćio, seo pod jabuku i linjaču, pritišćem samo 2-3 dugmeta na armoniku. Basovi ne pipam.